Slušaj, main pe ovako, vidiš dole ovo konja Burazmo, jel vidiš, a? Vidim, što, šta s njim, šta? E, od vam Burazmo, vi ličite ovako, kad mislim na prvi pogled, znao pomijed, sam da ćeš neku foru... Ma nije fora, odi vamo, bolan, de ubij ga, ubij ovo konja. Što da ga ubijem? Ma ubij kad ti ja kažem da ga ubiješ, ubij ga, moj brat. Da ubijem konja, je siguran. Vi budali, ubij ga kad sam ti fino rekao, nemoj se zajebava, bolan, bolan. Ajde, šta ću, a nije ma, moj, boli me briga. Ubij ga, ubij, tako, tako, to. Žao mi konja jednog. Što ti je žao konja? Sačkaj sad nekoliko sekundi, Burazmu. Što, šta je bilo? E? A? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta se dešava sa mnom? Pa ljudi moji, Impe konačno znači pokazao pravo lice. Slušajte me sad ovako, hoću na ovom klipu da vidim 15.000 lajkova. Impe, alu, klimni glavu, klimni glavu ako sto ti. Joj, gledajte ga ljudi, klimno. Original, šta original, sam desilo sa mnom, izliječeno. Slušaj Impe, nemam te ja šta brate moj izlječivat, mislim ti si takav kakav si, razumiješ? Ja sve vrijeme govorim da si ti konj, jel tako? Šta ti je bol? Nemoj pa ne može ovako, nije zanimljivo, ja konj postao, stvarno sam konj postao. Pa ti si stvarno konj, ja tebi to govorim od kako znam, za tebe, a budali je čovjeka, znači slušajte ljudi. Ajde što ćete lajkovat video, nego ćete i lup subscribe i upali to zvonce, logično, evo porukam dođe na Instagramu, znači obavezno da ste me zapratili na Instagramu, jer ono, usput vam je. Eto, Impe Buraz moj, ostan ti tu, slušaj, ostan ti tu, pa uživaj malo. Stan šale ovako, šta je, dođe šta je, ovo, sad, vidi. Šta te stani iza mene, stani. Neć da ne udariš. Sačka da dignem rep, da ti prnem samo, hajde. Ma kome da prneš stan konju, ona jedan etija budala, da li te mogu jahat? Joj, ljepotice. Ma, a, ja mislim na tebe, ja silazi si. Vidi, o, Impe našao curu ljudi moji, pogledajte ovu. Dobro je, bo nemoj se žvalavati ovom konjima. E, stvarno ću te udariti, što si mi ovo napravio, jel? Pa slušaj, slušaj me, ma ovako, ovo je neka vrsta prenka za tebe bila, Burazmo. Znači, čisto eto rida malo da vidi, pa što? A slušaj ovu. Ma eto, pa dosadno mi bilo, brate moj, a ljudi moji, sad ćete vidite šta još možemo, znači, odivam. Pa bio sam Impe, lijep. Odivamo konju jedan, ma nikad ti nis bio lijep, moj br... Odi vam Impe, znači vidi kravi, sad je opiči, opiči je sad Impe Burazmo. Ma, uj, a ti to možeš udarati? Jesam je nabio čovječe, svidio. Joj, ali udara Impe, znači opasan je postao pravo, a da vidimo Impe, brate, odi vam majmune, da li da se ja pretvorim u konja, a? Šta misliš o tome Impe? U konja, ti? Pa ja ne moraš potvarat majmune. E, sad neću bit konj da me ubiješ, sad ću ja postat kokuška, evo ga, Impe, jesu spreman? Pa što kokuška? Alu, gledaj u mene sad, Burazmoj, gledaj u Impe. Gledam, ja. Impe, jesu spreman, sprijem se, Burazoru, sprijem se, čekaj. Op, ljudi, postao sam kokuška, vidi ga. Ma nema, o, Impe, samo dva srca imam, Burazmoj. Aj, sad ako te dotakne, ako ti prnem, ja ću te ubicama. O, Impe, znaš koliko je ružno trčak kroz kralu. Gle, krila. Znaš koliko je ružno trčak kroz kralu, gde se pretvori u kokušku? U kokušku, neću, ja sam konj. Ja sam konj, ja volim konja, tako da, ja kokušku neću. Slušaj mi što nevako, vidi. Sad ću ja postat konj, šta je, budalo? Nemoj konj postajati, vidi ovako. Oj, Impe, dobro je tebi, Impe, pa dobro je tebi, joj, pa znam šta ćemo, mi ćemo održat borbu jedan na jedan. Ma, ko te udara, bol ni... O, Impe, pa što mi nisi rekao da je ovoliko... Ma ne, ovo brutalno izgleda. Znaš šta ćemo mi, Impe, znaš šta ćemo, imaš ti kakvu ideju? Ja imam, ali da vidim imaš ti kakvu ideju. Nemam, kako šta? E, slušaj, ja imam ideju, Burazmo, da mi napravimo, pošto smo mi danas konjevi, dobro. Da li je to pravilno ovaj reći, konjevi? Pa ja šta je nego uglavnom pravilno? Uglavnom, mi smo danas dva konja, razumiješ, mislim, mi smo to uvijek. Uglavnom sam ja majmun, on je konj, ali nebitno, znači, nebitno, odlučio sam da Impe danas napravimo sebi kuću. Šta misliš o tome, Buraz? Pa kako ljudi... Kako kuću, nismo mi za kuće, majmune, mi smo zaštali. Pa mislio sam ja naštalu, Burazmo, razumiješ, bilo kako bilo, mislim, razumiješ, konju je kuća štala. Razumiješ, tako da tu je tu. Jest. E sad, mi smo ovdje, joj vidi, imamo i selince, pa bravo, pa ma bravo. Ja si ružan konj, Šone, halo. Ko je ružan konj? A ti, vidi, ja sam lijep, vidi, ljepota. Ti ljepota od konja. Ljepota od konja. Pa jesi ti normalno, imaš ti ogledalo, moj brate, pogledaj mene, bolan, ja imam neke šari, neke linije, pa ti si ružan, pa ružan, slušaj me ovako u konju jedan, kako ćemo za materijal, šta ćemo, mislimo čekat ćemo. Da se napijem vode, hoću žena sam. Evo ljudi moji, samo, znači slušajte me ovako, svi dole u komentarima, hashtag Impe konj original, znači to je to srce na komentari, Impe nisam ja ništa rekao, nego majmune od vam, znači Burazmo da uzmimo drveta i da počnemo prav, znači u štalu kontaž.
Impe, sjećeš li ta drva, buraz moj, Udaram i glavom, buraz, ne mogu drugačije. Možeš rukom majmune jedan, mislim, hoću reći nogom, konta šta pričam. Napravi nam jedan crafting table. Vidio ovi kravije što se gura, sad ću ja opić. Čuješ? Šta da nam napravim, a? Crafting table. Jo, Impe, kako to buljiš gore, šta je to, ja ljudi moji, pogledajte. Da vidim, kako ti, hajde. Evo, gledaj, bukvalno si ovako. A gdje gledaj skroz dole, Evo. Joj, a gdje jednom ono konjski putez onaj, znaš onaj, hajde. Bravo konju, jedan, ma svaka ti čast. Znači, prvo pravimo crafting table, ali Impe, slušaj, dosta je bolje biti konj nego kokuška, odmah da ti kažem, buras. To jeste. Dosta je bolje. Kako ćemo mi, Sean, naći ovce, mislim, hajde tu ovce, kako ćemo mi velike kreveta za konje napraviti, šta ti misliš? Ne znam, jedino, slušaj, da ubijemo ovce, ali dosta ovaca, da ubijemo i da napravimo onaj ogromni krevet. Da li možemo tu? Pa ajmo da pronađemo ovce i da pokušamo. Pa ajmo, buraz moj, ali ko će ih naći? Joj, pa znaš šta je sreća? Sreća je ta, buraz, što mi možemo pići, znači 300 nasa. Gledaj ovu, džiha. Pa to, brzina smo, čoveče. Joj, Impe, ali me nervira me ova velika trava, buraz moj. Znači, kad uđeš u veliku travu, bukvalno ono kontaž. Gledaj, ajmo. Ništa ne vidiš, ja. Ništa ne vidiš, moj, brate, nije ovo dobro. O, gdje ste, braćo, naša, evo, alo, ba. Evo ih, Šone, našao sam ih, Šone. Koga budalo? Ovce, ovčice. Gdje si ti, majmo? Evo, gdje si ti? Pa evo me ovdje s našom braćom, bola, ne mogu te razlikovat, gdje si? Ne mogu ni ja tebe da razlikujem, halo, Šone? Halo, vidim te, ostav tu. Skačem, evo. Pa vidim da skačeš, gledaj sad, brata, Šone, tamo nema. Vidi, može kroz vod da pogoš tati, Šone. Kako ne može, bolan, pa ja sam spreman, ma ja sam rođen spreman, mislim, kako je. Dolaz ovam, ubijaj sad ove ovce. Joj, vidi ovčica, šta je, gdje ste, braćo, ovčice, znači, evo na. Da li nam može crna ovca šta po službu raz? Ništa, jedino ako ima tri, onda bi moglo. Znači samo bijelu ovcu. Samo bijele kidaj. Koliko imaš? Imam 5 komada. Ja imam, znači jednu crnu i jednu sivu vunu, buraz moj. A, eno ti, još jedna crna, Šone, tamo. Čekaj, ja vidim ovdje crnu, ali evo i bijele, brate moj, dođu vam ovčice, ti mi trebaš, to je to, ajde. Pa ja imam dovoljno za dva kreveta, Šone. Šta za dva kreveta? Kako za dva kreveta? Pa, a imaš, ti već poubio, jel sve? Pa da, ja budalo, gdje ćemo u kuću staviti, ili? Pa nismo ni kuću napravili, mi smo kontali kuću, slušaj, kontuo sam ja novi plan, znaš kako ćemo, najlakše je nama ovdje nešto, razumiješ, neku barakcu napraviti, evo ovdje. Pa to, ja. Da što ukopat se u planinu i to ti je tu. Hoćeš da napravim jednu sekiru? Jo, pa može, ne, ja sam te napravio. Slušaj, dobro, ajde sekira, može, a ja ću da napravim nam polopatu, jel može tako? Ne! Pa budaletino jedna, pa ti si šun. Eto ti. Pa što to uradi, moje brate, a ljudi moje, lajkujte video koliko još uvijek niste, znači, halo, nemojte se zajebavati, znači, ozbiljne priče u pitanju, dođu vam, evo ti lopata, majmune. Šta će mi lopata? Ma eto ti lopata da kopamo u zemlju, rekao sam fino da ćemo se nekako ukopat, kontaš, tu smo baraku da napravimo nešto. Pa mora to biti za nešto, slušaj, ja neću da pravim... Halo, slušaj, majmune jedan, ajde, slušaj me ovako. Ajde, jede u travu, očistimo. Ma stani, bo, očistit ću ja, nije to problem, skupio sam 50 komada zemlje, buraz moj, jes čuo? Dobar si. Znači, ljudi moji, došlo je do promjene plana, ipak nećemo biti ovamo, razumiješ, ja sam mislio iz početka da ćemo biti ovamo, ali nismo se Impe i ja kontaš razumli, ali ne veze, šta je tu je. E, slušaj, Impe, hoću ja ovdje ovu poravnavat, buraz, da imamo tu neku kao platformicu, mislim, kontaš. Može tako. Može moj brate, ali ima problem, Impe. Kakav? Impe, vidi ovo, vidi. Ne možeš se ovdje proći s konjem. Impe. Pa ne moraš ni prolaz, budalo. Pa dobro, brate moj, ali moramo, znači, napraviti dupla vrata, kontaž. Hoćemo, nikakav problem. Hajde, budi jel šta napravio da ne valja. Znači, ljudi moji, nije do mene, vidli ste sve. Mislim, sve vidite, sve čujete, razumiješ? E, sad polako, hajde, joj, jel dovoljno ovo, Impe? Jel dovoljno? Men više dodi... Evo, nemam ja više blokova. Kakvi dovoljno? Nije dovoljno. Nemam blokova više, što je bilo je... Slušaj, prav na ovoj strani, bajga. Pravo, tako ću raditi. Je, bajga, znači ja ću ovako čisto ovu zemlju... Jo, ljudi... Što me udari? Ma izvini, konju jedan, nisam namjerno... Imp... Pa... Šta je? Pa ti si budala. Pa gdje mi kapica ovdje? Što sam budala? Daj mi drveta. Pa napravi kapicu. Pa daj mi drveta, konju jedan, daj drvo. Aj, zaglavio sam se, Šone. Pa eto, pa oš mi da drveta, budala, gdje pruvaj preskočiti, da li možemo preskočiti? Evo tu drveta, eto. Ajde, prebaci preko ograde. Impe, dobro je, može. Šta je ovo, bale? Slušaj, daj mi drveta kad ti kažem, fino ti kažem, daj mi. Nemam, imam samo slebova.
Ja čeče gledam u kravu, kontam da sto ti, joj, ali ličite ti ova kravice, ja ću vas u jedan taj tor staviti, jel se tor kaže? Ma ja nikakav problem, ja mislim možeš da se tor da kaže, jel obor, kako se kaže, nemam pojma, ljudi, izgorio sam, znači ne zamjertem ništa, e sad, kapica se pravi, kako se pravi impe kapica, impe, ja mislim da je ovako. Hoće da napravim. Znači stikovi sa strane, ne moraš, šta ti valam praviti, ja kad sam gradio ti nije znao šta je ovo, razumijem. Gledaj znači, šta sam napravio. Ma šuti, šta si napravio, živo me interesuje, sad ćemo i to ljudi moji da vidimo. Jo, evo ga, kapice su gotove impe. Kapice su gotove, tašno je bolje rečeno dvije su kapice. Šta je sad, Jess? Hajde, stavi to tu, budalo, hajde. Jao, impe, fali još jedna kapica. Slušaj, odmah, drži ovo. Idi sem napravi kapicu, znači tu je to. Tu je, ja ljudi, evo. Pogledajte mi kući, braćo moja, evo ga, original, gledajte, ba kako samo, ma dobra kućica ima. Napravio sviđam sam što ne kapic. Ne, sviđam se, stvarno kako. Jel možemo proći? Ma, može, sve je to perfektno. Eto ga, oj, ja sam dobro napravio, slušaj, šta ti je? Slušaj, gdje mi reci ovako, vrat se unutra kad ti kažem konju na jedan. Tu sam. Ajde, zato, tako, ajde, izađi napolje. Ajde, vrat se unutra. A jesam te dresirao, svaka mi čast. Znači budaletino jebote, uštipak, znači ljudi moji, pa što nije u redu, nije u redu. E impe, šta ćemo sad, da ćemo sačekati, te nam napravi krevete budalo jedna. Ja vidim što sam zaboravio, što ne kažeš budalo, imaš drva, a imam budalo, ja drva, ništa ne. Dao sam ti sve što sam ja imao drveta, ja sam tebi dao, daj da malo jedim ovog bifteka. Ljudi moji, prošlo je neko vrijeme, a ja oda vidim imalo ovdje braće seljaka, ju evo ih, znači pobježe u kuću, prepuje se, pa nisam valjda toliko ružan, pa šta je ovo, ja došao sam malo hrane da uzmem, jebi ga buraz moj, mrkvice i krompira mi treba, pa nema ovdje mrkve, ne vidim, možda ima negdje ovamo, sad ćemo i to da provjerimo, a impe ostao tamo da čeka noć budala, ja njem kažem, aj sa mnom on neće. Jo, ljudi, bježim, seljaci su me počeli ganjati, joj mrkli je mrak na polju, valjda je impe, dobro, jel ovo impe? Halo impe, nije ovo on, ali isti on, moj brate, joj, valjda je kod kuće budala, sam se nadam da neće doći s nekim obojim te zajebancije, bolan, da me ne ubije slučajno ko. Halo, budalo. Vratio se, pa gdje si ti do sad? Gdje si ti do sad? Pa što je ovako mračno, bolan, što nisi ovdje osvijetlio, kako, razumiješ? Pa čime? Ne, nisam ja... Pa trebao cić u runi, Nikola Tesla. Pa čuj, Nikola Tesla, ma šut, nisi normalna. Hajmo probat od spava da vidimo da li može, da li ovo impe? Jes, prema. Ne može ovo. Ne može, evo ja probu. Ej, jebi ga buraz mu. Pa ništa što ne, izgleda da konji ne spavaju. Očigledno da je tako, moje brate, pa što nisam očekivo, pa šta ćemo sad impe, pa kućemo sad buraz mu. Aj, zombi! Imp, hoće napast. Hoće da nas napadne, izgleda. Sada vidim, oj, napadaju, jebem, što mene napada? Ubij ga, što ne, impe, što ne, sad ga, halo, sad ga nabij. Tebe ne prepoznaje, buraz moj, ti si original. Ubij ga, što ne. Nemoj me ti udarat, majmune, jedan mislim da nisam skonto, tri srca mi je impe samo ostalo. Oj, impe, buraz, halo, gdje je nestala budala? Ljudi moji, nema impeta, jebote mrva, pa, šta je ovo, halo? Halo, bolan! Impe! Jesam te uplašio! Oj, majmune, jedan još ja kontam, bolan, kako upo bijela dana, zombi! Šta je to, buraz moj? Jesam ga prenku. Halo, pa majmune, jedan vićeš za ovu, ali ja sam došao na novu ideju, slušaj me ovako, konje, da šta ti misliš da mi prenkujemo krska na ovaj način? Bolan, pa ovo ima da bude brutala, po... Obavezno nam dole u komentarima napišite da li želite da krska prankujemo na ovaj način, razumiješ, da se pretvaramo ovako, razumiješ, na primjer, on u zombija, ja u konja, u onu i da ga malo trolujemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, bye!